ne brinite. Kliku će im preti, ali sve opasno vidite. Čas stignite, vas ne stavite, ništa ne gubite. Ovaj spori pošla smirite, desnice stisnite. Kre, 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 jedino to zna. Kre, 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 jedino to zna. To zna, na. Idi pre, utri pizne materine. Ajde polako, kodači se u svoj. Ulazila si, odavno stala na žulj. Sakri se negde, gataju posulj. Potencija jednom će nestati, čuj. Kre, kre,